A sada sledi jedna neobičajena priča. Naši drugari Dušan i Dušan ovih dana posetili su Mira Milovanovića iz Slankamena. A koji je razlog njihove posete bio, vidjet ćete u narednom prilogu. Danas se nalazimo u Novom Slankamenu sa Miroljubom Mirom Milovanovićem. Gde smo mi sada tačno? Pa mi smo na jednoj mini farmi gde tovim svinje za preradu mesa. Jel neće da nas grizu? Neće da vas grizu. Zašto da vas grizu? Nisu oni opasni. Pa ne znam, ja vidim tu... Muvaju se. Pa moraju da se muvaju, svinja je znatiželjna životinja. A šta jedu sada ovo? Šta? Pa jedu tikve, bundeve. A zapravo, vaša ideja je bila da imate od početka tako lanac ishrane pa do finalnog proizvoda. Pa da zaokružimo. Da, tako. Pa najisplativije i najbolje, zato što je ovo sve trom proces proizvodnje i svinja na ovaj način i suhomesnatih proizvoda, koji idu bez aditiva, bez konzervanasa, bez... Jednostavno, kad se kaže na tradicionalnom načinu, da ja mislim da se to zna, šta se podrazumeva. I kako se slažu međusobno? Da kako one zajedno žive, to je nama fascinantno. Pa videli se malo si tuku, malo jedu, malo spavaju zajedno. Svinče, pa isto kao i ljudi, isto. Sve je to isto. I zima, ne smeta im zima napolje to? Ne, ne smeta, ne smeta. Oni ulazi, imaju odelenja gde spavaju i gde jedu, a napolje čisto kao terasa. A dalje praviš sam neku svoju selekciju? Selekciju sam napravio od 10 nazimica, 2 nerasta, 2 krmače koje trebaju uskoro da se prase. E, to da nam kažeš, šta su nazimice? Ja do danas nisam čuo tu reč, prvi put čujem. Nazimica je svinja ženskog pola koja prvi put treba da se prase. A nerast to znaš? Nerast je za oplodnju. Nazimice i krmače. On nije prvi put. Nije prvi put. Znači, nazimice su device, u stvari. Device, da. Device. Dobro, znači, kao što vidite, ovdje smo sa 150 najboljih sremskih svinja, sada ćemo ih ipak i, nažalost, napustiti i onda smo u drugi pogon, pogon prerade. Stigli smo u našu proizvodnju gde treba da se prerađuje one svinje. Tu je prostorija za hemiju koja ide za održavanje objekta. Kao ostala. Čekaj, ovde sad kao malo ovo je kao... To je dezobarijera sa rastvorom za dezinfekciju pre ulaska u proizvodnju. Mogu sad da proizvodnju? Možete. A šta se dole se stane neka substancija? Hemija. Da. Hemija za dezinfekciju. I ovde, znači, ovde pada tranžiranje, jel? Ovo je prostorija isključivo za panglovanje i rasecanje mesa. Šta znači panglovanje? Panglovanje to je otkoštavanje ili odvajanje mesa, obrada i to. A šurenje? Šurenje nemamo. Mi imamo ugovor sa klanicom koja posjeduje isto HASAP i samo ćemo dobijati polutke. Teramo naše svinje na klanje i mi dobijamo polutke. Znači oni su između zapravo tvoje, jedino kad svinja izlazi iz tvoje, tvojeg vidokruga je to kad ide na klanje. Kad ide na klanje i opet se vraća ovamo. I sad ulazimo u hladnjaču. Koja je namenski napravljena za isključivo polutke. Odlično. I ovo su te kuke? To su kuke, glajzevi, gde ide na hlađenje i čuvanje do... Do dalje obrade. Do dalje obrade, da. I tu rok je vežba, ja. Da. Ništa, zove nas kad bude stiglo meso. Da se rekreira. Da, da, da. Dobro. Dobro, i sad dalje idemo... Idemo u pušnicu gde se dimi i kobasica, i kulen, i slanina, i šunka. To je pušnica koju sam ja zadržao
Zašto? Zato što je sagrađena, eto, domaćinski. I kad ti se nadimi meso, kako to pravi, kako znaš koliko se dimi? Pa vizuelno, odokativno, kad meni napravi lepu boju proizvod, to je taj dim, onda ja kažem skidamo i ide u prostoriju za odležavanje i zrenje mesa. Idemo tamo. Idemo tamo. Dobro, šta se ovde tačno, znači kad se nadimi... Kad se nadimi, iznosimo meso iz pušnice i tu stavljamo na odležavanje pod nekoj temperaturi od 16 do 18 stepeni, relativna vlažnost vazduha treba da bude i... I odatle ide u prodaju. I onda ide, imamo slajsovanje proizvoda, pakovanje proizvoda i onda tek ide u prodaju. Aha, slajsuješ ga i pakuješ? Slajsujemo i pakujemo, da. Možete da vidimo i te prostorije, da snimite, da vidite kako to izgleda. Ovo je prostorija za takozvano slajsovanje mesa ili sečenje na listiće. Znači, ovo je mašina koja, šta, pakuje u onu tacu? Vakumirka koja vakumira, tamo se pakuje, priprema, ovamo se donosi proizvod i sečen, da li je na listiće, da li je u komadu, ova mašina to izvakumira, izvuče vazduh i bude vakumirana. Samo me zanima, ako imaš onu tacu, da ćeš imati ono sa strane, da može da se povuče, lepo da se otvori. Da, piči to. I znači, odavde je proizvod gotov. Upakovan, ide za distribuciju. Tu završavamo našu priču, a idemo malo i da snimimo šta ovi moji momci tamo rade, da li se okreće neki roštilj, ne znam šta je. Šta da ne krećemo još, a? Pa nema, pa kako kretanje, pa moramo da vas ugostimo. Mi nismo iz jagnjeće brigade. Pa ne, a ovo je svinjetina. Ajde, onda da vidimo kako to izgleda. Kao što vidite, još jedan dokaz da je čovjek najveći predator ove planete. Vidimo se na kardiologiji.